ih 11 minuta kašljenja. Pokušali smo da nađemo još malo publike okolo, nismo uspeli. Opirali su se ulasku u biblioteku, ali koliko god da se ljudi opiru ulasku u biblioteku, ljudi koji su unutar nje i oni koji vole dobru knjigu i koji vole književnost su uvijek dobrodošli, uvijek važe ili vrede za bar nekoliko ljudi. Tako da ću ja, onako kako ja vidim publiku književnosti, sve vas da vidim kao jednu punu salu. Dakle, punu salu dobrih ljudi, ljudi koji razumeju koliko je umetnost i književnost važna u svim vremenima, u ovim vremenima kada se nekako od nje okreće glava, možda i najvažnije. Večeras imate jednu divnu, zaista divnu priliku da razgovaramo o jednoj zaista izuzetnoj knjizi. Ona je ispred vas i zove se Besmrtne priče. Napisao je Bratomir Antonović, čovjek, lepi gospodin sa moje desne strane, a ispred vas. Mi ćemo pokušati, ja predstavljajući Izdavačku kuću Intelekta i govoreći naravno i o ovoj knjizi, imaću i tri uloge večeras, bit ću i medijator, razgovarat ću i sa vama i sa autorom i naravno predstavljati Izdavačku kuću Intelekta, tako da ćete mene večeras malo više da slušate i rizikovat ću da budem dosadan, ali pokušajte to da razumete kao potrebu da ovo večer organizujemo u pravcu onoga što jeste najvrednije, to je knjiga koju vidite ispred nas na stolu. Inače, Izdavačka kuća Intelekta, koju večeras imam čast da predstavim, imajući u vidu da sa nama nije iz opravdanih razloga njen vlasnik i direktor, gospodin Aca Vidić, Izdavačka kuća koja je pokrenuta 1992. godine i za to vreme u svojih 12 biblioteka, od kojih su 5 pesnički, 2 prozne, ostale su naravno međužanrovsko ostvarenje, objavile preko, verovali ne, preko 200 izdanja i naravno osnovna misija Izdavačke kuće jeste bila podsticanje mladih autora, pre svega pesnika, zatim prozaista, esejističara, istoričara, historiografa i drugih. Posebno ću pomenuti, naravno, izdavačku produkciju vezanu za časopis Brankovina, za koji, verovatno, Pančevačka biblioteka već i zna, i za tradicionalni konkurs prve knjige mladih autora, Knjižnice omladine Valjeva, koji postoji već, boga mi, čitavih 30 i nešto godina, i gde je objavljeno isto toliko i više, naravno, najboljih prvih knjiga u Jugoslaviji, zatim zajedničkoj državi Srbije i Crne Gore, a zatim i Srbije. Najvažnije izdanje koje vi možete prepoznati Izdavačke kuće Intelekta su tekst Samuela Taylora Coleridge-a, Balada o starom mornaru, zatim jedan sjajan tekst Ezre Pounda, Kako da čitamo, Kremansko proročanstvo u rukopisu, zatim tekst Josipa Brodskog, Stanica u pustinji i nešto što je neka vrsta monografije, otvorene stranice, davno preminule i možda i sjajne, možda jedna od najboljih naših srpskih glumica, Sone Savić, objavljena 2011. godine, koju su priredili Milomir Kacica Jovović i Zdenka Tomić. Inače se knjiga sastoji od dva bloka, 47 tekstova, koje zaista možete pronaći tekstove i Dragana Gage Nikolić, i Baby Doll, i Zdravka Šotra, i Slavka Štimca, Mire Furlan, Svetozara Cvetkovića, Virane Dravić, Bore Draškovića, Puriši Đorđevića, Josipe Lica, Zdejana Mijača, Rade Šerbiđa i tako dalje. Ono što je za vas večeras važno i za naravno nas sa ove strane, iako delimo isto čitalačko iskustvo, istu zaljubljenost u književnost, je edicija Nova književnost ili Savremena proza, u kojoj je izašlo 11. izdanje pre nekoliko meseci, knjige Ratomira Raša Antonovića pod naslovom Besmrtne priče. Ja ću vam, naravno, najpre ću dati autoru reč, zamolit ću ga da pročita jedan odlomak, kasnije ćemo, naravno, razgovarati na jedan intelektualan nivo i predlažem da u jednom delu današnje večeri, večerašnje večeri, razgovaramo, naravno, i na pitanja koje možda vas muče ili koje želite da prepoznate u ovom tekstu. Sa nama je naravno i muzička podloga. Ove dve lepe dame su Jelena Tanasijević, koja će nam pevati. Ona svako skromno
sakrilo u prvoj klupi kao svaka štreberka, a preko puta nje je Karolina Živanović koja će svirati klavir, tako da ćemo zajedno uživati osim u poeziji i naravno u prozi, ili u poetskoj prozi, zajedno ćemo uživati i u melodijskoj potpori ovih dveju predivnih dama i naravno uživat ćemo njihovim talentima. Ja bih najpre dao reč naravno našem autoru da započnemo večer, čini mi se, nečim što jeste najvažnije, to je tekst njegovih priče. Izvoli vaš. Dobroveče svima, uvažene dame i gospodo, dragi prijatelji i dragi moji Pančevci. Zašto kažem moji Pančevci? Pa, kao što možete da vidite, knjiga koja se nalazi ovde pred nama je kolaž nekih mojih slika iz detinjstva i rane mladosti, koja se upravo vezuje za ovo podneblje, dakle za plodnu ravnicu Banat, tačnije Omoljic, koja se nalazi ovde u neposrednoj blizini grada Pančeva, i moja je zamisao bila da prva promocija ove knjige bude upravo u gradu Pančevu. Međutim, ajde da kažem, spletom nekih okolnosti, ovo je druga promocija. Prva se odigrala 12. marta u gradskoj opštini Vračar, jer sam zaista dobio jednu lepu ponudu mojih prijatelja i kolega sa Vračara, koji su me zamolili da upravo tamo bude prva promocija, i onda je došlo do te male promene, ali u svakom slučaju Pančevo i Omoljica su meni na prvom mestu i u srcu i u ovoj knjizi, tako da gde god da se održala prva promocija, Pančevo je svakako na prvom mestu, tako da ta činjenica nije promenila ovu činjenicu da je Pančevo, odnosno Omoljica, opisana u ovoj knjizi i da zauzima jedno 85% ove knjige. Što se tiče same knjige, ona je zaista pisana iz duše i srca i ona treba da oslika jedno lepo detinjstvo koje sam ja imao i koje sam proveo sa mojim roditeljima i sa meni dragim ljudima, upravo na prostoru Omoljice, tačnije po prostoru između Omoljice i Ivanova, gde sam proveo najlepše dane svoga detinjstva, i zaista mogu da kažem da je Omoljica meni ostala u najlepšem sećanju i u lepoj uspomeni. Prvu priču koju želim da podelim sada sa vama ovde je priča koja je posvećena dvema najvažnijim osobama u mom životu, i mislim da se ona može jasno, da ćete jasno pretpostaviti o kome se radi iz ovih priča. Priča se zove Oči mog života. Svaki život ima svoje oči. To su one oči koje nas prve ugledaju kada dođemo na ovaj svet. Oči koje nas sa mnogo ljubavi i ushićenja ugledaju kada udahnemo prvi vazduh i ugledamo prvu sunčevu svetlost. Te oči bdiju na nama dokle god su na ovome svetu i dokle god mogu da nas vide. To su one divne oči pune ljubavi koje ne mogu da nas gledaju sa mržnjom niti ljutnjom. U njima uvek ima topline i iz njih uvek isijava samo ljubav, ma šta god rekli ili uradili. Kad god pogledate te oči, ma koliko god bile uznemirene ili uplašene, osjećate će se bolje. Ove oči koje su mene prve ugledale kad sam stupio na ovu pozornicu su neobično lepe. Zeleno smeđe boje pune topline i ljubavi. To su oči moje majke, a u njima sam uvek mogao da vidim samo toplinu i ljubav, koja je mom životu davala posebnu lepotu i mojoj duši mir. Pored tih divnih zelenih očiju upoznao sam još jedan par divnih okica koje su takođe oči mog života. To su krupne smeđe oči koje su me stidljivo ugledale prvi put u junu 2019. godine iz ruku babice u porodilištu u Višegradskoj ulici u Beogradu. To su one oči koje će me jednog dana, kad za to dođe trenutak, ispratiti sa ovog sveta, a za koje ću ja u međuvremenu živeti. To su oči moje ćerke u kojima se uvek najradije kupam i uživam dok me sa osmehom na licu posmatraju. Oči moje majke i oči mog deteta su oči svačijeg života. Oči koje su me donele na svet i oči koje će me sa njega ispratiti.
Oči majke me uvek gledaju sa ljubavlju, brigom i blagonaklonošću, a oči deteta upitno, nekad bojažljivo, ali sa puno bezrezervne i bezgranične ljubavi. To su najlepše oči, oči koje se pamte, vole i o kojima se uvek priča i misli. Pogledi koji se ne zaboravljaju, koji daju snagu, inspiraciju i energiju za život, koji bude volju i motivaciju za stvaranje i život. Kroz te oči gledam i kada žmurim, vidim i ono što ne mogu videti i osjećam njihove poglede i kada nisu sa mnom. To su oči mog života. To je naravno samo početak sa pričama. Rašin, ćemo se tek družiti. Ja bih još jednom vaše pažnje posvetio dva važna imena za večeras. To su Jelena Tanasković, koja će vam opevati divnu pesmu, i Karolina Živanović, koja će na klaviru da je prati. Izvolite. Što se mi ne tiče, može. Autor je bio prisutan donjim lagom. Dobro, dobro. Iznenađenja su uvek lepa kad su lepa, uvek su dobre kad su lepa. Ovaj deo koji je posvećen naravno recenziji, koji je pokušao naravno da Karolina učini malo manje bolnim i malo manje dosadnim, deo kada govorimo o knjizi, kada obično nastupamo malo književno kritičarski, to bude malo dosadno. Ja ću pokušati da naravno ne ispustim ništa od onog što je važno da kažem u ovoj knjizi, da s druge strane zaista svoj jezik i ono što budem govorio ne učinim zaumnim i previše književno kritičarskim i da vi eventualno osetite neku vrstu dosade. Najpre, mene
mi je jako važno da kažem nešto što, naravno, i kao pisac, a naravno i kao književni kritičar, sam imao kao utisak čitajući ovu knjigu i naravno živeći njenim stranicama, čitajući naravno ove priče i ove pripovesti, da tako kažem, o životu, čini mi se dva ili tri prostora. Jedan je naravno prostor Velegrada i njegovih provincija i njegovog centra i naravno Pančeve oboljice i zaista osjećam neku vrstu lepe treme što smo večeras ovde u Pančevu i neposredno blizu, tako nešto. 15 km. Da, to nije ni tako daleko. Vazdušno i bliže. Šta je to sprema Eona, dakle, siguran sam da se to nekako u nekom nebeskom prostoru čuje i do same obojice. Šta je ono što iskustvo čitanja ove zbirke pripovedaka vama može donese? Ne meni kao književnom kritičaru, ja imam naravno drugačije vrednosti sudove. Šta je ono po čega vi morate da uživate u ovoj knjizi? To je najpre osjećaj koji sam i ja imao, naravno, i koji bi imao i književni kritičar, kao što će imati svakako čitao ovu zbirku priča, to je osjećaj povratka priča i pričanja. Vama to možda izgleda malo i nekako logično i pretpostavljam da se pomalo i čudite zašto se ja tome čudim. Ali vašem čuđenju ću suprotstaviti jednu vrlo, vrlo važnu činjenicu da u savremenoj srpskoj književnosti imamo neku čudnu potrebu pisaca da nužno eksperimentišu nekim iznenađujućim formama i da pružaju neke na svakidašnje sadržaje. Jedan moj kolega pisac je davno rekao da je postao fascinantno da recimo negde početkom 20. veka, dakle mislim na kraj prošlog veka i početak 20. veka, kada je Srbija živjela dosta teško i kada smo imali i sankcije, bili onako prilično siromašni, mučili se u redovnim i realnim životima, životima u Srbiji gotovo da niko nije napisao ni jednu socijalnu pripovetku. To podrazumeva naravno neku vrstu otklona pisaca od realne stvarnosti, što svakako nije pohvalno za naravno jednu srpsku pisca. I kada pogledamo tu plejadu tekstova, vi ćete vidjeti da gotovo imate stalnu potrebu eksperimenta, stalnu potrebu za nesvakidašnjim sadržajima, iako je naravno i nažalost postala naša svakodnevica zaista prepuna priča. Ono što je jako važno za pripovetke i za priče našeg dragog Raše, to je da on donosi jednu atmosferu početka 20. veka i njegove priče neodoljivo podsjećaju na recimo tekst Rastka Petrovića Ljudi govore i nešto što bi ovom prostoru Pančeva trebalo da bude jako blisko, a to je hronika Palačkog groblja Isidore Sekulić, koja je ovdje, znate sami, živela i radila i tako dalje. Dakle, ta veština pripovedanja uglavnom je izgrađena na jednoj esenciji pripovedanja. Šta bi esencija pripovedanja značila? To je zapravo poseban odnos sa fenomenom pričanja. U našim životima, a osim naše dve muzičke autorke, svi mi tako delujete kao neko kome mogu da kažem, svi smo nekako odrasli na pričama, imali prilike da u usmenom pripovedanju naših starijih uživamo u njihovim pričama, uživamo u našoj prošlosti kroz njihove priče. Ali nekako u savremenim životima priča i pričanje se izgubila i eto Raša nam nekako u ovom zaista predivnom tekstu vraća i fenomen pričanja i potrebe, ljudske potrebe da u pričama iskaže i nešto što jeste aktuelno, to je naš naravno savremeni život. U početku pogledate najvažniji tekst savremene evropske civilizacije kao što je Biblija, ona i počinje naravno o tome, tom konstatacijom u početku veše reči, da je zapravo pripovedanje načina koje jedna reč i postoji. Ono što je u besplatnim pričama izuzetno važno i o čemu prilikom čitanja morate da obratite jako važno i jako bitno važno, to je naravno kondenzacija tog teksta. Fabula je u nekim pričama jako razvijena, u nekima je gotovo nema, u nekima je naravno podređena lirskom osjećaju, dakle doživljaju sveta, to su trenuci kada naš Ratomir Antonović pokuša, Antonović, koji se muče ovdje kao prezir. Antonović, nemoj me prekrštavati. Nećemo. Ali ostaje ta muka. Pokušava da nas naravno suoči sa sobstvenim osjećanjima, negirajući fabulu, ne zato što fabula nije tako važna, ne zato što u nekim trenucima imamo posebnu ekstazu i želimo da izrazimo svoje osjećanja, onda nam priče nisu tako važne. Hoću da kažem da su nam nekada priče
izuzetno važna, nekada nam je mnogo važnije da naravno kažemo ono što osjećamo. Ono što je za ovaj prostor važno, zbog čega mislim da vi kao prosto neko ko deli ovu ravnicu i ovaj prostor, čemu treba da razmišljate i šta treba da pronađete ovde, to su, i meni to bila naravno jedno posebno oduševljenje, to je naravno toplina i te pastelne boje kojima naš pisac govori o Banatu, posebno o delu Banata, naravno o Moljici, o Moljičanima, smatrajući da je upravo ljubav prema tom mestu, prema ovom delu juga Banata, njega čini Banaćanin, ministarnikom Banata i o Moljice po srcu, i on sebe tu naravno naziva Zavičajcem. Po srcu tu svakako vaše pažnje preporučujem nekoliko priča, kao što su Pogled kroz deru, Deda Vasino pokletstvo i Draga. Teško ćete u srpskoj literaturi pronaći tako snažnu, tako jaku vezu između prostora i čoveka. Gotovo da ih nema, nešto malo bosanskih ili, mi sad volimo da kažemo, pisac iz Republike Srpske, ali prosto sa tog prostora, tu naravno mislim na Petra Kočića, prevashodno, pa i na drugi pesnik iz tog potrebe, imaju taj jako izražen odnos sa prostorom, ali nekako mi u Srbiji, mi Srbijanci, nekako kao da nismo imali neku potrebu da izrazimo svoju bitnu vezu sa prostorom. Nešto je malo Sremac radio, ali znate da je Sremac imao priče iz različitih sredina, dakle, govorio i u jugu Srbije, u Beogradu, naravno, i u Vojvodini, ko ne pamti Pop Ćiru, Pop Smiru, i nečuveni izbijeni zub. Dakle, to su prosto nekakve otklone od prostora, ali gospodin Antonović nam upravo vraća taj odnos sa ovim prostorom, eto, i danas imam tu sreću da govorim upravo u srcu tog prostora. Naravno, on govori o prostoru Beograda, prostoru predgrađa Beograda, kada mi se susrećemo sa jednim drugim svetom, sa ljudima koji pokušavaju u tom prostoru, u prostoru Velegrada, u tim malim, svojim malim životima, da nađu neko svoje mesto, tako recimo iskustvo čitanja teksta kao što je Lutalica, koji je recimo meni bio onako posebno zanimljiv, koji govori o beogradskim kafanama, muzičarima, o čuvenom Nemetu i njegovim, pa i o Moljičkim, naravno, Nemetu i njegovim setnim pesmama na violini, nekako, kad govorimo o seti, nekako na violina, o veličemane, kako kažem, nekako dođe u prvi plan. Nesvakidašnji osjećaj, naravno, prema Moljici, kada čitate ovu zbirku priča, zaista imate jaku potrebu da odete u to Moljicu i vidite šta se u toj Moljici toliko bitno dešava i kakva je to Moljica koja može kod pisa čoveka da izazove takvu umetničku inspiraciju, takvu umetničku senzaciju. Dakle, Moljica je ovde neverovatan izbor priča, događaja, neobičnih ljudskih sudbina, pa ako baš hoćete i sumnju. Dakle, neverovatna je zapravo stvaralačka promisljivost autora kada promišlja o Moljici i o njenim ljudima. I ono što je meni posebno bilo značajno i nesvakidašnje, to je da to je njegova sposobnost da u običnom životu, u običnim stvarima, u običnim detaljima pronađe važne istine, važne i šire, naravno jako šire, široke slike u odnosu na čin ili u odnosu na detalj koji prikazuje, što, kako da kažem, običnom detalju daje neku vrstu metafizičke vrednosti. Inače, razgovarajući, gledajući, pišući i pričajući o ovom tekstu, koji je, eto kažem, zbirka tekstova, besmrtne priče, vidjet ćete moći da vidite da se radi o strukturi motivskoj i tematskoj koja je jako široka. Dakle, malo pred smo rekli, osim o Moljike, o Moljice i o Moljičana, vi ćete imati i usamljene sobe Beograda, dakle, neku vrstu velegradskih, beogradskih priča, kao što je Čarlama, vidjet ćete, recimo, i eto priča iz tog širokog prostora Banata, omamljenošću njenom lepotom, i jednostavnošću, naravno, bitisanja, pa ćemo, naravno, da sretnemo i neke veoma važne, recimo, situacije, opet, sa rubova Velegrada, kao što su priči Ljubav u doba bede, zatim, recimo, pečatljivi velikoj koji možete sresti u, da se govori o suštini ljudske inteligencije, kao, recimo, priči Nebo, zatim, recimo, antagonizmi koji su jako, jako prisutni u ovom tekstu, duboka metafizička razmišljanja o čoveku,
i priče koje, čini mi se, sadrže neki potencijal do pričavanja. Šta to zapravo znači u onome što ja želim da kažem? To je kada pročitate tu priču i zatvorite stranice, vi nekako hoćete, nećete, dotaknete se sopstvene života i setite se neke situacije u kojima ste i vi možda bili svedok ili vinovnik, ili možda i glavni junak ili sporedni junak, junak slične priče. Tako da, recimo, termin besmrtne priče ili naslov, o kome smo se mi nekako sporili, pokušavajući da nađemo najbolji naslov, prično deluje više značan i prično istinito u ovoj situaciji, jer, kako da vam kažem, besmrtnost ovog teksta ili ovih priča zapravo jeste vezana za čitaoce i njegovu potrebu da osim onoga što pročita, pronađe i u sobstvenim životima, u sobstvenim empiriju, u sobstvenim iskustvu, neke priče, neke delove života koji mogu biti, naravno, i priče za knjigu, zašto da ne. Rekao sam malo pre, Rašiven sjajan osjećaj za detalj, nešto što možda biste i vi ili ja ili bilo ko prošli pored, ne biste primetili, ne biste uočili, ne biste mu dali takav značaj. Raša to radi jako, jako dobro i on, naravno, iz istog detalja izvlači široku deskripciju, da li je to portret, dakle, da li je to ličnost, ili je to pejzaž, dakle, da li je to neki prostor koji nama treba da bude važan. On ne insistira pošto potom na ilustrativnosti, već ta ilustracija, dakle, taj pejzaž, taj portret imaju mnogo dublje značenje. Ja sam, recimo, u svojoj recenziji izdvojio nešto što je meni bilo jako lepo. Recimo, imamo jedan tekst iz teksta Tito i ja, koji kaže ovako: danas u kamenoj kući živi seta i tuga, a kroz zapušteno dvorište i napušteno kuću leluje samo uspomen nas koji smo tu, na tom mestu, provodili lepe dane svog detinjstva. Dakle, ukusi siromaštva koji se ne zaboravljaju i koji, naravno, sugerišu i tragediju jednog trenutka, ali, naravno, obogaćenje neutoljive želje da se posebno sreće i da se zapravo iz tog siromaštva izađe na jedan drugačiji način. Ono što je suština i što je najvažnije u pripovedanju Ratomira Antonovića, to je, naravno, emotivnost, toplina, što, čini mi se, jeste glavna karakteristika, i priče koje imaju narativno dejstvo, ali priče koje su lirične, koje su jako lirske, u njima, naravno, to je posebno dominantno, kao što je, recimo, priča Ne dozvoli, da imate zaista visok emotivni patos, pa, recimo, Oči mog života, koje ste malo pre imali prilike da čujete, gde on govori o odnosu između ne samo majke, nego i majčinstva kao fenomena, koji je jako star, koji nekako, čini mi se, zaista u savremenoj književnosti deluje nekako i zaboravljen. Ovde nam pisac jasno poručuje da zapravo naši odnosi prevazilaze fizičko sagledavanje. Dakle, one oči koje mi često delujemo, tretiramo kao čulo vida, zapravo predstavljaju neku vrstu čula duše. Zato on i kaže, svaki život ima svoje oči. Recimo, u tekstu Rastanak srećemo motiv rastanka sa majkom, jedan stari, predivan motiv. Sećate se svi iz osnovnih škola, iz života, ako ste se malo dohvatili knjige vezane pogotovo za rusku pesničku književnost i za Jesenjinov motiv ljubavi i materinstva. Sećate se samo one njegove čuvene Keruše, a recimo kod Raši imate priču psić. I naravno, predivne metafore, Raša jeste prozni pisac, ali nešto u njemu ima potrebu da se metaforično, dakle, pesnički izrazi, takvi su Pupolje Beli, Crvena ruža, Sneg, meni jako draga Vicuška, koja me strašno podsjetila, recimo, na tekstove, na Kišove tekstove koje govore o detinjstvu i činjenice da zapravo detinjstvo nije vreme, nego osjećaj vremena. Ja nekako to stalno pokušavam i svojim đacima i svojim prijateljima, pa i naravno i svojim čitaocima, kada sam pišem, da objasnim da ni prošlost, ni sadašnjost, ni budućnost zapravo nisu vremena, nego su osjećaj za vreme i ono što mi nosimo kroz sebe. Takve lirske, recimo, delove imate u tekstovima koji imaju jako fabulu, dakle, jako priču, kao što su Oko za oko, zatim Sad, Uranija, dakle, koji su prilično uzbudljivi, prilično dinamični. Takođe bih vašoj pažnji preporučio, recimo, Misao angažovane
priče, priče koje imaju jako filozofsku debatu sa sobom, sa životom, sa ontološkim odrednicama biće, kao što su, nećete verovati, po naslovu teksta, po Boranđa, Kolja, Strašni sud, jedna meni izvanredna, zaista izvanredna priča sa mitološkim slojem, kao što je Sveti Duh, jedna priča iz stare srpske Hercegovine, i jedna, recimo, priča koja govori o smrti, kao što je, i razmišlja o smrti, kao što je drago da imate jednu jasnu simboliku, recimo odnosi između Erosa i Tanatosa, nešto što je bilo svojstveno, recimo, francuskom simbolizmu. Iako je Antonović jako prisutan u, recimo, realističnom, njegovi tekstovi, naravno, poput, recimo, Plači zemljo, jasno je angažovan, recimo, nacionalnu temu, jako važno, Plače srpska zemlja nad svojom sudbinom, Kim Čorbe ili vidovdanske teme, gde se, recimo, tretira događaj, na jedan vrlo interesantan zaista način, događaj sarajevskog atentata i njegovo teško pitanje nacionalne istorije vezane za atentat i, naravno, njegove posledice. Ono što ja, recimo, posebno volim da istaknem kada je u pitanju proza gospodina Antonovića, to je, naravno, činjenica da njegovo pripovedanje jako liči na epsko nasleđe umetničkog pripovedanja, dakle nešto na čemu smo mi odrasli. Suština toga je, naravno, skromnost forme i potenciranje ili stavljaju prvi plan upravo sadržaj, dakle onoga što želimo da kažemo. Želeći mnogo da vam čita, pročitat ću samo završni pasus, jer čini mi se da u njemu jeste sublimat onoga što sam hteo da kažem u ovoj knjizi. Besmrtne priče, knjiga duboke, zaista duboke posvećenosti pričanju u životu, knjiga o malim ljudima i njihovim velikim željama i nadaljima, književni album slika široke banatske ravnice, gde se postoji kao ljubav ili se ne postoji, odakle se Ikarovski uzdeći ka nekom idealu koji topi, ali nikada sasvim ne istopi krila od boske iluzije. Knjiga svedočanstvo ljudima sa velegradskih margina koji tragaju za velikim pobedama u svojim poraženim životima. Iako su te pobede često njihov donkihovski uzgon ka nedostižnom i fantazmagoričnom. I na kraju vašoj racionalnoj pažnji i vašim emocijama preporučujem nešto što mislim da je najvažnije u ovoj knjizi, a to je knjiga koja vas nekako neumitno uči da je život besmrtan samo ukoliko mi u njemu pričamo i ukoliko u priči održavamo snagu tog života. Zaključak je, koliko god vam to delovalo čudno i fascinantno, smrt je u stvari ipak samo čutanje. Hvala. Ja bih zamolio Rašu da nešto od ovih mojih teza opravda čitanjem neke od svojih priča. Najpre da se zahvalim mom dragom prijatelju Radetu Miliću na ovim divnim rečima. Zaista, posle njega je teško govoriti, jer je on jedan od, po meni, najboljih govornika koje sam ja imao prilike da upoznam i zaista imam čast da kažem da imam takvog prijatelja. I zaista lepo je opisao moju knjigu, čak i lepše nego što je ja vidim, zaista, tako da hvala na tome svemu. A ja ću vam upravo pročitati priču koju je Rade i opisao kao društveno angažovanu, a koja se bavi problemom, pa ne toliko poljoprivrednim, koliko društvenom problemu, a to je problem korova. Jer kad govorimo o korovu, ne mislim samo na onaj korov koji niče i koji raste u poljima, nego korova svugde ima. I u poslednje vreme korov se mnogo ukorenio i, nažalost, počeo je da bude preovlađujuća biljka, ne samo u poljima, nego i na drugim mestima. Tako da, ajde malo da nešto kažemo više o korovu uz pratnju uvažene koleginice Živanović. Jesen je došla. Donela je svoje darove oličene u voću, povrću i ratarskim i poljoprivrednim dobrima. Ravne njive i rodna polja obojila je žutim, smeđim i zlatnim bojama i mirisima suvog i natrolilog lišća, tuluzine, šaše i korova. Da, i korova. Korov je na srpskim poljima, nažalost, najzastupljeniji. On je upravo u prvo vreme bio uljez, da bi potom postao gost, a danas je domaćin srpskih polja. Plače rodna i blagorodna srpska zemlja Crnica, zato što njome gazduje korov.
plače nad svojom sudbinom, a od sudbine se teško može pobeći. Jesenji vetrovi koji najavljuju zimu i kovitlaju po srpskim poljima, zvizdeći između šibljika raznih izdanaka izniklih na mestima na kojima su vojvođanske švabe okopavale svoje vinograde i voćnjake. Nose ti vetrovi razni otpad, a najviše korov koji leti po zemlji Srbiji, šireći se kao zarazna bolest, i vetar kao da radi u interesu korova. Te ga rasejava po plodnoj crnici, šireći njegovo carstvo nereda i rasula. Plače srpska zemlja nad svojom sudbinom i prisjeća se ona svojih nekadašnjih sluga, ne gospodara, već sluga. Zemlji ne trebaju gospodari, zna ona sobom sama da vlada, već joj trebaju sluge, oni koji će da izvuku njen maksimum, da joj daju pravu vrednost, da je vole, čuvaju i poštuju i svojim znojem zalivaju, kako bi im ona što bolje dala svoj prinos. Plače srpska zemlja, jer vidi kome je ostavljena, svi je danas napuštaju kao da je kužna. Niko neće da zarije ašov, da je održava motikom, više se po poljima ne čuju otkosi i pesma žetelaca. Svi odoše u gradove, u skupocena odelova i stanove, odela i stanove sa centralnim grejanjem. A svi se sa nostalgijom sećaju momenta kad stara majka naloži smederevac, pa ubaci krompir u čakšire u rernu, dok vatrica milozvučno pucketa. Ipak niko neće nazad, plače, peče nostalgija, ali sramota je ponovo izlakovani cipela preći u gumene opanke. Ima i oni kojima srpski gradovi nisu bili dovoljni, pa su otišli u beli svet i postali Johnovi, Joshovi, Alberti, zaboravljajući svoju zemlju, crnicu koja im je dedove odhranila, a njih podojila majčinim mlekom. Plače srpska zemlja, jer su njene sluge zajedno sa njom odavno istrunule. Nema više njih, a polako nestaje i nje. Prodaju je, otimaju, razvlače i obezvređuju. Postala je balast onima koje imaju. Nikome više ne treba, svi bi da je se otarase, jer im ne treba. Postala je domaćin korovu koji je njome zavladao. Zato plači, plodna zemljo moja, to ti jedino i preostaje, dok korov tobom vlada i svi od tebe beži. Dragi prijatelji, mi smo ovim trenutkom završili ono što mi možemo vama da damo, ali naravno, ukoliko imate pitanje i želite da se obratite našem autoru, a ukoliko još uvijek niste smislili ta pitanja, daću vam još nekoliko minuta da ih smislite. Ja bih, recimo, da postavim par pitanja. Recimo, iako sam ja odrasao stariji, naravno, i ovo pitanje će prilično biti zvučati besmisleno spram mojih godina, ali... Mala je razlika, Rade. Dobro. Mala je razlika. Opet u tvojoj koristi. Moje pitanje je, u tim godinama, odjednom, potreba da se piše i potreba da se piše o ovim temama. Pa, ova knjiga ne datira od juče, ovi tekstovi su pisani 10 godina unazad i ja sam to onako skromno skupljao. Kucao sam na pisačkoj mašini, pošto sam ja malo zastareo u svojim nekim stavovima i pogledima. Baš moj prijatelj Milorad mi danas kaže, ajde da ti platim infostan elektronskim putem. Ja kažem, nemoj molim te, sad da radim ja posle, kako da dokažem da sam platio račun. Tako da, što se toga tiče, ja imam malo, da kažem, staromodno shvatanje. I onda sam to tako pisao, kucao na pisačkoj mašini i sve dok nisam više mogao da nađem nigde one mastiljave trake, pa sam onda silom prilika morao da pređem na ova savremena tehnološka sredstva. I onda onako skromno kažem Radetu, daj vidi molim te, ovo sam ja nešto pisao još davnih dana kad sam bio student kod moje profesorke Jasmine, i kažem vidi dedera da li ovo valja nešto, može li se nešto iskoristiti. Kaže on meni posljedno mjesec dana, kaže pa znaš šta, ima tu mes, možemo tu da radimo na tom. I onda da Aci Vidiću, našem njegovom kumu, mom sadašnjem prijatelju,
Kaže, aca, ja odavno nisam ovako lepe priče pročitao. Sad ja pričam što kaže, hvalite me usta moja, ali to su njihove reči. Mislim, ja bih više voleo da to... Verno prevedo. Ja bih više voleo da oni to pričaju, a ja malo više da čutim, ali nekako mi ne da mi se da čutim. Tako da mi koji volimo da pričamo, volimo i da pišemo i onda svašta nam tako padne na pamet. I bilo je tu materijala, pa bar za još jednu ovakvu knjigu, ali smo Rade, Asa i ja... Moje treće pitanje, ali... Dobro, ja ti čitam isto. Jeste, pa išao sam i tom logikom da danas ovo vreme kada niko nema vremena za čitanje, ko danas ima vremena da čita, mislim, ljudi su opterećeni i svi rade puno i imaju obaveza. I onda kad vidite tanku knjigu, nekako, da je ovo ću da pročitam za čas, pa vas nekako i privuči. Ali smo napravili, odnosno Rade i Aca su napravili jednu dobru selekciju, tako da je to nastalo upravo zahvaljujući njihovom selektorskom radu, a mom nekom dugogodišnjoj potrebi za pisanjem. Otkud pisanje? Pa čini mi se uvek da je pisanje potreba ljudi koji žele da se na neki način izraze i da kažu nešto, a misle da nemaju prilike dovoljno da kažu ili da ih neće neko dovoljno dobro čuti i razumeti. I onda, ajde da ja to napišem za svaki slučaj, pa možda jednog dana kad bude malo manje bilo ove koji mnogo pričaju i glasno pričaju, glasnije od mene, možda će neko hteti ovo da pročita, pa će eto doći moja misao do većeg broja, šireg broja ljudi. I tako je to nastalo. Inače, majka mi je profesor srpskog jezika i književnosti, da budem precizan, srpsko-hrvatskog jezika, pošto ona završila ono vreme kad je se to tako zvalo i njoj u njenoj diplomi i danas piše srpsko-hrvatski jezik, ona je profesor srpsko-hrvatskog jezika i književnosti. Ona dva jezika govori, ona je poliglota, jeste, a ja eto govorim samo jedan. Nije ga naučila hrvatskom. Nije me učila, jeste. Tako da, zahvaljujući njoj sam zavoleo knjige i mi smo uvek imali i imamo u našem stanu mnogo knjiga, a imao sam i tu čast da se oženim ženom koja je filolog, ili tako, pa sam ušao u njen stan od svega 40 kvadrata. Zanimljivo da si istakao da se oženim ženom. Da se oženim ženom, pa dobro, danas to treba istaći. I živimo u stanu od 40 kvadrata, od toga je 30 kvadrata u knjigama. Mi se onako probijamo, ili tako, kao kozije stazice među knjigama. I onda nije ni čudo, mislim, čovek koji je živeo ceo život u knjigama, nije ni čudo da voli da piše. A ova ljubav prema muzici, pošto ste možda primetili da sam ja malo i pratio koleginicu, skromno do duše, ja se izvinjavam, ja sam eto malo i muzički obrazovan, pa sam dao sebi za pravo da malo i otpevam nešto. Nadam se da mi koleginica Jelena ne zameri. Vi ste pomogli da bolje zvuči. Zahvaljujem. Hvala vam. Verujem da će me čuti nešto, ja se izvinjam. Neka to bude tajno. Ja imam još jedno pitanje, mene zanima jer ja sam to zaboravio. U svom životu pisa, ja sam zaboravio kao ovo što ću sada pitam, a mene zanima da bi se i podsjetio možda svojih početaka. Šta je ono što, recimo, smatraš teškim u pisanju, šta je ono što smatraš lakim u pisanju? Pa kod mene nema ništa teško u pisanju. Ja jednostavno sednem i napišem to što sam planirao da napišem i meni pisanje jedne priče traje 10 minuta, pošto nemam baš neku tehniku kucanja, pa kako, koliko sa dva prsta stignem ja, toliko mi treba. A Milorad neće da pomogu. No, neće da pomogu. Tako da nemam ja tu neko razmišljanje, ja razmišljam mnogo o svakoj priči i onda me to toliko do te mere opterećuje dok ne stavim na papir, to je u mojoj glavi i to je i danju i noću prisutno i onda nisam koncentrisan na neke druge stvari. Na poslu mislim o tim mojim pričama i onda pravim greške nekad u radu jer sam opterećen time što želim da napišem. I onda je ideja to što preizbaciti, što se preizbaci to je bolje. Tako, ima nešto što ja ne volim kad mene pitaju, pa da ti vratim večeras pred svima. Postoji li neko ko je uzor, neko čije čitanje knjiga ili čitanje njegovih knjiga ili njenih knjiga izazvalo recimo potrebu da se razmišlja na taj način, piše na taj način. Da li postoje tvoji književni uzori recimo? Pa svakako sam uvek težio piscima poput spomenutog Sremca, poput Vladimira Nazora, poput pisaca koji su pisali lako i čitljivo, jednostavno, a
Lepo. Meni je uvek bilo zanimljivo kada pročitam knjigu da sam zaista razumeo šta je pisac želeo da kaže i da mi je potpuno jasna ta forma, fabula, da je od početka do kraja jasna. Posebno bih pohvalio knjigu koja se zove Milovanje ožiljaka, uvaženog autora Radoslava Milića, ovdje hvala, prisutnog, hvala je li tako? Hvala na pogrešci. Da, vratio me. Jer je to jedna zaista divna knjiga koju sam ja prvo dobio na poklon od uvaženog gospodina Milića na jednoj lepoj prilici u osnovnoj školi Pavle Savić u Beogradu u Mirjevu, gde mi je on onako lepo posvetu napisao i ja sam odmah, čim sam došao u kući, seo da čitam tu knjigu i moram da priznam da je to knjiga koju sam najbrže pročitao. To svakako govori o tome da je to bila jedna vrlo zanimljiva knjiga, puna interesantnih opisa, pa ako, eto, već moram da izaberem kom je uzor, uzora, ja ću reći da je to Radoslav Milić. Ovo smo se dogovorili, nije mnogo koštalo, 150 evra isplatim kasnije. Nadam se da sam nešto od pitanja koje ste vi hteli da postavite autoru postavio. Ukoliko imate nešto što biste pitali, a da ja nisam delegirao kao vaše interesovanje, izvolite. Mogu ja da ne može pitam, ali da recimo... Može i komentar, naravno, nema biti. Da, dam jedan komentar. Nećete mi zameriti da, što neću ne, ustati. Da, da, da. Ako je pozitivno, nikako da... I mi se dimo što vremo. Ako mislim, nije problem. Pre svega hoću da kažem da mi je danas jako velika čast i zadovoljstvo što sam došla da prisustvujem promociji knjige mog bivšeg studenta. Rašu sam upoznala, ja mislim, 2008. 9. godine, možda čak i 10. 10. će biti pre, 9. 10. na njegovoj drugoj ili trećoj godini studija osnovnih. Bio je vrlo, vrlo čutljiv student. Međutim... Zaverenički čutljiv. Pa sad, Bože moj, šta da vam kažem, ali je vrlo interesantno da, iako čutljiv, tačno ste mogli sa njim da imate onu razmenu koja je vrlo važna i koja je vrlo primetna. Pratio je nastavu, učestvovao je, vrlo interaktivno je sarađivao u bilo kom predmetu, jer struka bila u pitanju, sada ga gledate po tim pitanjima na TV-u. Bio je vrlo saradljiv, vrlo produktivan i odličan student. Moram priznati da danas sam, iako sa Rašom sarađujem od onog vremena, znači evo faktički 90 godina se poznajemo, to je bilo i studentskih dana Rašinih, a kasnije i naučne saradnje, gde smo se viđali na naučnim skupovima, sarađivali i tako dalje. Raša je pokazao zaista jedno i lepo i pokazuje i danas dan jedno vrlo lepo i impozantno i znanje, ali i stručnost. A danas sam posebno iznenađena, prijatno. Znala sam ja za Rašine sklonosti pisanja i naravno da je muzički nešto kroz razgovore, da je iz te strane edukovan, ali da zna da peva, nisam da iskreno rečela. Ne, vrlo, vrlo lepo, svaka čast da peva, jer mi smo na tim nekim našim druženjima naravno i pevali onako, međutim, Raša se nije nešto puno investicao, nije davao one donje lage, boga mi ni gornje, onako tiho, niko da ne primeti. Verovatno da ovako iznenadi nekom svojom prilikom jednog dana i zaista mi je jako drago da sam spoznala i taj njegov talenat. Pored pisanja, znanja, veština koje je još istekao u toku svog razvoja, kako naučnog, tako vidim i životnog i nekih talenata. I s obzirom da mu poznajem i suprugu i porodicu, znači ja sam zaista danas srećna i ponosna što sam danas evo među vama i da budem prisutna u ovoj promociji Rašine knjige. Svaka ti čast, Rašo. Hvala. I nadam se da je ovo prvenac za, kao zarez za mnoga buduća dela. Hvala mnogo, profesorka. Nijedan profesorka mene ovako nije hvala. Pa da, to je moje sledeće pitanje bilo da li možemo da očekujemo nešto skoro, da ćemo da se bavimo ovim
još neko vreme, pa onda pa ja već novo. Pišem, ja i dalje pišem, ja ne sedim mirno nikada. Ja pišem i naučne radove, imam i neke priče nove koje sam počeo da pripišem. Za sad je te priče samo moja majka pročitala i na jednu se rasplakala već, ja kažem, ovo, lepo sam počeo, ali dobro, to je tako. Dobro, kao što čujete, možemo da očekujemo nešto novo, naravno, dok to novo ne dođe među nas, bavit ćemo se ovom zaista predivnom knjigom i besmrtnim pričama. Dugo smo se mučili oko naslova, ali mislim da smo i ovim naslovom i odnosom prema pričama zaista, čini mi se, pogodili. Dakle, priče jesu besmrtne i mi svi pričamo o priče, a naravno večeras smo imali priliku da uživamo u Rašinim pričama. Naravno, koliko želite da uživate u njima, a da nisu interpretacija i Rašine i moja, knjige su ovde pored vas, pa izvolite. Vama se zahvaljujem što ste večeras bili sa nama i želim vam svako dobro i svako zdravlje u životu. Hvala vam. I naravno, završamo pesmu, ja se izvinjam, zaista. Završit ćemo pesmu. Moj rad. Pa profesorka me zbunila. Hvala ćete kao pevaču, da. E sada, ko ne zna, ja ću sada da kažem, moje uvažene kolegice i moja malenko, završili smo istu muzičku školu, to je Kornelije Stanković u Beogradu. Međutim, ja sam malo pre njih završio. Ovo je oglasni deo. Da. Ovo je oglasni deo. Tako je. Malo pre njih, ali nebitno, to nije bilo. To je par godina u pitanju. A sad ćemo vam moja cenjena koleginica Karolina i ja izvesti kompoziciju Što se bore nisu moje, kompoziciju koju je komponovao upravo Kornelije Stanković na reči kneza Mihajla Obrenovića. Hvala svima još jednom.